Palo se u vodu. U toku sastanka su drugari su birali najlošijeg prijatelja u Beloj kući. Ovo nedeljni vođa Stefan Karić je reč dao Sanji Grujić. Ja ću krenuti od mene, jedini prijatelj mi je bila Mimas, ja sam savjetovala da ne radi stvari koje radi i bila sam u pravu za sve. Mi smo se dogovorile za to da ako nam ne ide ovde druženje, da se udaljimo. Posle Gruje bacanje stvari, ja je ne gledam više na isti način. Sa Anom Jovanović se grešila zbog Filipa, niti se ja obraćam njemu, niti on meni, tako da ćemo mi nastaviti naše drugarstvo. Od kada je ona priznala da joj se on sviđa, ja sam prekinula svako druženje. Desilo se šta se desilo, možda sam vas razočarala, ali ja to više neću da ponavljam. Đedović ovde kaže da nema prijatelja, to je samo igra reči, ja ću izabrati Anđela, pričala je Sanja. Za mene je ispao loš prijatelj Dino, rekao je Osmokčić.